Put do Minjinog srca. U jednoj mirnoj ulici, gde su večeri bile tihe, a sve se sijale kao male lampice, živeli su baka i deka. Njihovo dvorište imalo je staru krušku, drvenu klupu i mnogo topline, a pored dvorišta proticala je reka. Počeo je letnji raspust i to je za dve devojčice iz grada označavalo početak avanture. Minja i njena mlađa sestra Neda došle su kod bake i deke na selo. Minja je bila devojčica nežnog glasa i velikog srca. Najviše na svetu volela je večeri, jer su tada dani postajali tihi, a misli mekane. Neda je bila mala, radoznala i uvek spremna za zagrlje. Jedne večeri, dok je sunce polako tonulo iza krova, u dvorište tiho ušao mali pas lutalica. Imao je mekano, tamno krzno, pomalo tužne oči. Bio je umoran od lutanja i samo je želeo malo topline i mira. Baka i deka su ga primetili i odmah mu doneli vodu i parče hleba. "Ostaćeš ti kod nas, mali," rekao je deka. Nazvali su ga Nero. Međutim, dan i nije tako lepo počeo za Minju. Kada je čula šta su baka i deka odlučili, ona se rastužila i jako uplašila. U njenom krilu ležao je njen mačak Miki, koji je bio deo porodice već dugo. "Šta ako Neron otera Mikija?" šaputala je Minja, mazeći mačka. Srce joj je bilo puno brige. Neda je prišla Neronu, čučnula i raširila ruke. "Pas," rekla i nasmešila se. Prvih dana Minja je posmatrala Nerona iz daljine. Nije bila ljuta, samo uplašena. Neron je to osjećao pa je bio tih i pažljiv. Nikada nije jurio Mikija. Samo bi mu mahnuo repom iz daleka, kao da kaže: "Ne brini, neću ti uzeti mesto." Jedne noći Minja zaplakala jer je sanjala ružan san. I baš tada Neron je tiho došao do njene sobe i seo pored kreveta. Spustio je glavu na ivicu kreveta i gledao je toplim vernim očima. Minja je ispružila ruku. "Zdravo, Nerone." U tom trenutku nešto se promenilo. Minja je osjetila kako je se srce puni toplinom. Od te večeri Minja je imala Mikija koji je prejao, Nedu koja se smejala i Nerona koji je čuvao njihove snove. Baka i deka su znali da je Neron pronašao dom i put do Minjinog srca. Tog leta Minja je naučila nešto jako važno, a to je da se ljubav ne deli. Ljubav samo raste. Laku noć, deco.